Evo nas ovde i vidite, nikako mi ne možemo bez Šapca. Evo, Aleksandar nije tu, ali kad ona nije tu, mi moramo pravo slikom u Šabac. I jer nas tamo čekaju Nina Janković i Miodrag Radonjić, snimaju film koji se zove, kažu, Indigo. I ono što je jako bitno, Miodrag Radonjić je i producent ovoga filma. Zašto i kako? I šta je to Indigo Kristal? Započinjemo temu, onda ih vraćamo na Ubijice mog oca i tako dalje. I tu nam je i naš gosti. Ej, ljudi, dobar dan, dobrodošli, kako ste? Zdravo, bolje vas našli. Odlično. Evo nas u jednoj postičarnici, ja ću pojesti sve kolače dok ste uključili. Da ti kažem, bit ćeš ko Marina Perazić sa svim tim kolačićima. Nina, da te pitam nešto, pošto tebi Šabac ovako nekako dođe sa Šapcem na ti, što sam čuo od Aleksandre, šta radite ovih dana u Šapcu? I nekako smo čuli da se filmska ekipa hvali da je Šabac, da ih je Šabac prihvatio onako sa ljubavlju, da ih podržava i da nekako nastoji da taj film koji se zove Indigo Kristal što bolje izađe u ovim danima. Pa jeste, ti znaš kakvi smo mi Šapčani. Nije lako s vama, nije lako. Pa nije, ali kad zavolimo, mi onda volimo punim srce, mi pružamo ljubav, širimo ljubav, tako da mislim da je ovde cela ekipa primila ljubav od svih Šapčana i da stvarno uživaju, da je prvi dan snimanja bio već kao da snimamo uveliko već 15 dana, tako da mislim da je na snimanju, može se reći, da jako uspešno napreduje. Miodraže, kažu producentski posao ovoga puta. Zašto si se odredio upravo prema ovome što se zove Indigo Kristal kao nečemu gde treba da se pridružiš i sa te strane? Pa pre svega nekako sam prepoznao potencijal ove priče i u scenariju i u autentičnosti koju je doneo taj naš mladi kolega Luka Mihajlović, koji je reditelj ovog filma. I onda sam nekako smatrao da sa učešćem mojim kao i producenta može ceo taj potencijal da se ispuni u punom, da kažem, nekom svom potencijalu i sjaju, a mislim da bez toga je to, pošto je to bilo zamišljeno kao njegov diplomski film, i nisu imali mogućnosti da ga snime tako da, kako da kažem, da se cijela ta priča ispriča na način na koji ja mislim da je potrebno i da je važno. Da, a o čemu priča taj film? Pošto je Luka iz klase Darka Bajića, ovo mu je diplomski film, on je takođe i Šapca. U šta se preslikava ta Lukina ideja? Zašto Indigo Kristal? Pa pazi, generalno, dobro, neki ljudi znaju da je to sociološki termin o generacijama. Postoji ta Indigo generacija i Kristalna generacija, to su ljudi rođeni, ne znam da li ću tačno promašiti godinu, ali recimo mislim od 87. do 95. i od 96. do 2004. Dobro. Indigo generacija ima kao pet generacija. Ima i ovi stariji su isto, spadaju u Indigo generaciju, ali mi se vodimo na tu od 88. u stvari do 98. i od 98. do 2008. Znači, ponovo razrešamo... Uglavnom mi... Izvoli, izvini. I Boško, spadaš u Indigo generaciju. Da, 100%. Ja sam ova 2000-2007. Ali da, ono što sam teo da kažeš, šta je isto nekako ovde jako zanimljivo i važno, mi pratimo priču jednog junaka koji je povratnik iz zatvora i nije bio u svom rodnom gradu 8 godina i mnoge stvari su se promenile, naravno kako životne prilike, tako i neki međuljudski odnosi i neki ljudi koje je on poznao, koji su sada drugačiji. I tu se pravi jedna generacijska paralela gde taj naš junak ima 30-31-2 godine, a zatiče neku decu, odnosno on ih pamti kao decu, sad su to već neki momci koji imaju 19-20 godina, i tu se pravi jedan presek, kako bih rekao, generacijski, kako je on doživljavao iste stvari i neke iste priče prolazio, samo na drugi totalno način.
Da. Znaš šta nam se sviđa? Sviđa nam se ta ideja nekako da je ta vraćanje u neke godine koje su iza nas malo decentralizovana. Ne idemo samo u blokove, ne idemo u neke delove Beograda, sad malo idemo i u Leskovac, po priči bilo jednom u Srbiji, sada Indigo Kristal, idemo u Šabac. I jako je bitno da se nekako i taj deo priče i taj deo nasleđa ispriča. Nije sve se desilo samo u Beogradu. Jeste, sigurno. I ovo, ja mislim da će biti sjajna posle prilika i za druge naše kolege, filmađe i tako dalje, da dođu da snimaju ovde, jer ovde zaista toliko ima potencijala lokacijski gledano za snimanje. A i možete više lokacije isti dan da snimite bez problema. Da, sve je blizu. Što je sve na 5 minuta. Da, da. Sve se stiže. Nekad je to prednost. E sad, pratit ćemo ovu priču i zamolit ćemo vas da nekako nas obaveštavate. Ono što mi se čini, a oboje učestvujete u veoma uspešnim projektima, ako sada svojim izjavama govorite u prilog tome da ovo jeste jedan od tih, onda ćemo vam verovati. Ono o čemu želimo da pričamo, moram samo da vam kažem da je Đorđe Mišin ovde sa nama u studiju. Jedna od popularnijih serija, jedna od serija koja je opravdala epitet prve i jako gledane, a to su Ubice mog oca, je i u ovoj sezoni 5 upravo bila na vrhuncu popularnosti kada su gledaoci u pitanju i sa uvođenjem nekih novih linija priče. Ste zadovoljni? Da. Da, meni je, ja stvarno mogu da kažem da mi je ovo omiljena sezona. Potovo, evo, zbog tih mladih momaka i devojaka koje su stvarno napravili fenomen zadatak, koji su odradili fenomen zadatak i stvarno su pokidali, bili su divni, kao i moje starije kolege, Branka Katić koja je fenomenalna, yes, i predivna, yes, i yes, ja inače volim kao glumicu, ali ovde mi je, nikad je nisam gledala u ovakvoj ulozi i stvarno mislim da nam je peta sezona jako kvalitetno. Je li Miodrag spada u starije kolege? Ja sad čujem duplo, pa se to zvuči. Je li Miodrag spada u starije kolege? Da. Naravno, ja sam Indigo. Jako Kristal. Moram prvo ti čestitam na ovom Južnom vetru. Sreli smo se na početku filma, a potom su bile i neke brojke koje su onako zavidnog nivoa kada je ovaj film u pitanju. I bio je popularan na prostoru u celog Regionistana, tako da nećemo o tome sad. Ali evo, pitamo te baš, pošto je naš gost i sa tim nastavit ćemo priču u tom pravcu, Ubice mog oca 5. Nekako kao da su proširili ulogu, dali su ti jedan vrlo spotlight koji mislim da je možda i veći nego u prethodnim sezonama i dopada se ljudima. Dopada im se i Baća koja je s one strane zakona, a i ovo tvoje izvođenje koje je negde centrirano tu da nekako popravlja i da bude korektiv društva. Da, pa dobro jeste, ali isto tako sam dobio mogućnost da taj junak malo ima i da vidimo i neku njegovu drugu stranu kad je u pitanju, eto da kažem, koristoljublje, odnosno mobbing. Da, mobbing. Da, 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 dobro, dobro. Mora po svemu da se zagrebe. Tako da, šta si rekao, nešto je prekinuo? Nataša Drakulić voli da nekako razmišlja o situacijama koje se dešavaju u svakodnevnom životu. I prosto nekako nekako ih lepo implementira. I svakom liku da neku nijansu koju on može da ima. I evo, tebi je to bilo pridodeljeno i videlo se. Bilo je transparentno to što ti trebalo da igraš. Da. Pa da, to je, mislim, potentna stvar kad imaš nešto konkretno što u odnosu na junaka kog smo navikli do sad, se dešava nešto novo u njemu, a to je da on oseti neku moć, neku snagu da može da manipuliše nekim svojim saradnicama, tako da to je za mene bilo u toj sezoni najveći onako glumački izazov. Neću više da vas mučim, pošto ste rekli da ste me dugo čekali ili da ste nas dugo čekali, mi vam se stvarno zahvaljujemo. Hoću samo da pitam, ti igraš nekoga koji ima već 36 godina, pretpostavljam vraća se u Šabac, da li postoje partnerske scene između vas dvoje u filmu? Da, sad smo prvi put u nekoj emotivnoj vezi. Wow! Da vam kažem, ne znam, glumci ne vole da se to kaže,
ali ja moram da kažem pre nego što vidimo kvalitet, ja evo sam siguran da će sad neki reći, ovo će biti jedan od najlepših filmova. Hvala. E, volimo vas puno. Volimo vas puno, hvala vam. Mi nastavljamo da pričamo. A, možete pozdraviti Đorđe, on je tu, bit će na vrućoj stolici nekih desetak minuta. Ćao, Đorđe. Ćao, ćao. Odličan si. Hvala. Hvala puno, ljudi. Samo par. Prestani. Zdravo. Đorđe, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Hteli smo te zovemo još kad je bila azbuka naših života, nego ko je to prvo naišlo. Ne, pa naljutio sam se apsolutno. E, da ti kažem, vidio sam. A onda sam vidio da nisi lak čovek kad sam gledao ovu ubicu mog oca. Ne znam uopće, dakle ti to, kaže, glumac treba pronađi u sebi. Dakle ti to izašlo? Gde si to našao? U stvari, samo ti kažem, kom liku si bliži, pošto obe serije su popularne, jako, prošle su jako lepo kod gledalište, evo ja ti to kažem, mi analiziramo stalno, otprilike tu neki sličan share, 20, 18, 19, 22, tako dalje, i kom liku si bliži? Pa sad, mislim, to pitanje je malo onako čudno i teško, ali na neki način imao sam te likove u svom životu. Dobro. To je to. Dobro. Nije toliko koliko ja mogu njih da nađem u sebi, koliko sam ih stvarno se nagledao što u školi, što u svom odrastanju, jer pogotovo Vukšu. Mislim, jednostavno to je nešto što je danas izgleda popularno među mladima da se tako ponašaju. A već Luku u svojim 20. godinama, kako sam krenuo da studiram, kako sam krenuo da se malo družim sa ljudima, jednostavno Luka je specifičan po toj nekoj nesigurnosti, tom nekom pronalasku, po odlasku. I taj da je mamin sin. Da, to sam prvenstveno mislio. I pa je dobro, da, mamin sin sam i ja privatno, tako da to nije nikakva laž. Ajde da vidimo, ajde sam za gledoce koji ne znaju, Vukša, ubicama mog oca, i tu je Nataša pronašla tu nijansu, tebi je predodelila tu priču koja je vezana za vršnjačko nasilje. Za sve ono s čime se susreću deca koja jednostavno ne znaju da se izbore sa Vukšom, koji postoji u svim školama, a Vukša je neko koga štiti tata, a pri tome je sam po sebi nekako čudno formiran. Jeste. Pa mislim, da, Vukša jeste taj lik koga možemo da vidimo u školama, ali ja isto njega ne gledam kao, on je u svojoj priči heroj. U smislu kako gleda svoj život, on misli da je on heroj u svojoj priči i žrtva je u svojoj priči. Da. Znači ja sam nekako tražio to da vidim da li je, ja sam u razgovorima sa Natašom to teo da pronađem, da li kroz odnos sa ocem, da li kroz njegovu neku istoriju, jer ja smatram da su svi nasilnici nekad bili žrtve. 100%. To je jednostavno tako. Sa druge strane, jako je uputna priča, pošto Vukša deluje kao čovjek koji jeste ubio, kao dete koji jeste ubio, a u stvari ispada, i to je nekako bitno da se kaže, da je čovjek nevin dok se ne dokaže. Vukša na kraju nije ubica koji se traži. I prosto i ta priča je nekako simptomatična. Jest. Pa ne, nije on ubica, ali na neki način on je neko ko je stvarno ubijao duh kod ljudi. Jednostavno, kod te dece koje su kod njega. Nekad je i to, naravno, nije to isto kao pravo ubistvo, ali je na neki način isto grozno. To što je on uradio tom momku koji izvršio samo ubistvo pre tog ubistva, je isto jedna grozna stvar, da li je to zbog toga, da li, mislim, to se danas dešava u velikoj meri. I svedoci smo tih priča raznih, i malog Alekse iz Niša i tako dalje. O tome stalno pričamo. O tome stalno pričamo. Mislim, tih priča je ko zna koliko, ali mi za njih ne znamo. Jednostavno, ja bih voleo kada bih upoznao nekad Vukšu da mu kažem, čoveče, nauči da voliš. Da. I onda će tebe neko voleti. Da. Tako da je to... Sad si mi dao, ja sam se zamislio kako si našao pravu observaciju ovoga svega, a ono što mi je jako bitno, pisalo je u jednom intervju preko Hollywooda na domaću scenu. Da. I ja pretpostavljam se to odnosi na posmatrače. Što se tiče Hollywooda? Aha, ne, ovo sad, da, to što se tiče Hollywooda što je izašlo, to je zato što sam ja protekle dve godine radio sam tri strana američka filma, to jest dva američka i jedan australijski. Samo što su trenutno jedan film je u tajnosti, o kom ne sam da pričam, a dva filma, čak su i mediji pisali o njima, jedan se zove Slaughterhouse, to je horor, on će da bude dal premijera krajem ove godine ili sledeće, to je horor, snimali smo ga na Belom dvoru. Dobro. Ja sam imao jednu manju sporednu ulogu, ali vrlo značajnu. Dobro. Drago mi, upoznao sam strane glumce, radio sam sa njima na učinu. S kim si radio? Ima neko zvučno ime? Pa, ne bih mogao da kažem. Dobro, iskreno, ne bih mogao. Mislim da bih završio ko zna gde. Ne bi više bio ni... Samo te pitam nešto. Reci. Vrlo relaksirano govoriš o poslovima koji su ti došli. Da. Radio si dve velike serije. Kažeš, snimio sam tri strana filma. Da. I je li to sticaj srećnih okolnosti ili nekako je talenat presudan da
da iz uloge u ulogu te ljudi vide i daju ti nešto novo. Pa ja sve mislim da je to neki put. Mm? Mislim, ja sam stvarno krenuo da se bavim glumom od svoje 15. godine, krenuo sam prvo da idem u amatersko pozorište, od toga da sam stvarno išao da statiram kao klinac i da gledam kako to sve ide, do toga da jednostavno sve neka manja, veća uloga. Tako da svaku ulogu koju sam dobio na castingu. Mm? Ne motam se po tim društvima, samo jednostavno otišao sam jedan uži krug, drugi uži krug i nekako je naišlo. Ne mislim da sam ja sad nešto preterano specijalan. Naravno, okolnosti su tu uvek srećne, samo što mislim da čovjek kada je otvoren i kada nema nikakvu predrasudu i kada ne postoji sujete, čak i kada ima sujete, ali čovjek to koristi kao svoje gorivo da postane bolji, jednostavno rezultat će doći. I kažeš da sve sam dobio na castingima, jedan je pogotovo interesantan. Da. I to je neka priča koja nas provlači kroz ovo posljednje vreme, korona, da. Gde si da. Bio u tom trenutku i koji casting je upitan? Da, pa to je bilo za Ubice mog oca. Ja sam završio u Areni. Znači, bio si bolestan? Da, da. Pa to je bilo otprilike, znači, kad je bio taj drugi talas u novembru 2020, još nije bila vakcina, ja sam jednostavno radio prvi krug castinga, odradio sam self-tape i nekako kako sam završio u Areni, znači, to je bilo, posle dva dana sam ja otišao u Arenu, već je trebalo da radim uži krug. I to je bio prvi dan kada sam ušao tamo. Ja sam ušao tamo, to je bilo protivno neko novo iskustvo za mene, naravno bilo je tu. Ne baš lepo? Ne baš, mislim, na kraju se sve to ispostavilo da je neko bogato iskustvo, jer sam upoznao neke druge ljude, pričao sam sa dosta ljudi koji su se i plašili, ja sam bio u nekom strahu. Kako ne? Jednostavno čuješ neke ispovesti nekih ljudi. Stvarno sam pričao sa tim ljudima i nekako sam se ja obogatio što se tiče mog posla tih raznih priča. Jasno. Ali su se desile te ubice, taj prvi dan, ja sam rekao, ali ja sam ovde, kako ćemo to da uradimo? Ne, kao nije nikakav problem, ako ti možeš, ako se dobro osjećaš, ajde. Ja sam našao neki prostor, neki hodnik, stavio sam kameru telefona, možda me tad i od treme prvi put i udarila temperatura, jer ja nisam znao gde sam. Znači, ljudi u skafanderima prolaze oko mene, kašlju, padaju, nenormalna situacija, ja stojim i pričam sa casting direktorkom i sa Mašom Nešković koja je rediteljka. I ništa. I izgovaraš tekst koji zvuči... Da, da, i kao, ajde ti sad da improvizuješ. Kako da verujem da je možda to i najbolje moje glumačko ikad, zato što je bilo potpuno bez mog konekcije, mog mozga i mog tela. Kaže Jerotić, akademik, najbolje ono što izađe iz čoveka spontano, jer je to taj čovek. Ono što sve mi napravimo i nekako iskonstruišemo, to smo mi namešteni i nacentrirani. Hoću ti kažem da uspeh ove posljednje sezone, barem za mene, Ubice mog oca, jeste i ta priča koju ste nekako vi mladi opravdali, uveli i koju je Branka Katić zapakovala zajedno sa vama. I to je nekako dao dodatni šarm, dodatnu težinu i dodatan ugao toj seriji koja je nekako zaintrigirala gledalce i opravdala popularnost serije Ubice mog oca. Ti se ne čini tako? Ne, čini mi se, apsolutno. Meni se prvo sviđa što nekako iz sezone u sezonu nekakve te neke drugačije teme se, te popularne teme i sociološke. Ne samo popularne, nekako sad smo se pojavili mi, nas par mladih. To je bila nama prva velika prilika. Stvarno, svi smo još na akademiji. Dvojica od njih... Ti si treća, četvrta godina? Ja sam sada četvrta godina, da. Klasa Igora Đorđevića, ja, Andrej Jemcov i... Svaka čast. E, Andrej Jemcov dolazi u petak. Da, da, trebalo je. Čuo sam da smo trebali danas. Žao mi je što se nismo sreli. I Teodor Vinčić koji je isto na klasi. Da, da. Nas trojica smo dobili te uloge isto tako preko castinga. To je bilo meni sjajno. I da sam mogu da radim sa njima. A desilo se nekako da smo do sad stvarno radili. Ja sam sa Andrejom od prve godine radio jednu pozorišnu predstavu sa Teodorom dve. Zajedno smo i snimali taj australijski. Tako da potpuno nekako se nalazimo u projektima i to je nevjerovatno. Jako lepo, jer prosto treba generacijski mlađi da preuzimaju stvari. Ono što hoću da te pitam, azbuka naših života. Da. Činilo se da će teško naći svoj put, malo je sporija, drugačija, sa jednom svakodnevnijom pričom, a ispostavilo se da postoji publika koja je jako prijemčiva za upravo tu tematiku. Da. Znamo da ste dobro prošli, znamo da se snima druga sezona, imaš neka informacija o tome? Imam, ja. Pa znali smo, ali nismo mogli ništa konkretno da pričamo što se tiče toga, ali ja sam stvarno oduševljen i stvarno mislim da takva serija zaslužuje drugu sezonu. Ne samo i nekih produkcionih razloga, kako god, već samo zato što jednostavno to je neka priča koja je potpuno uobičajena. A interesantna je. Mislim, razvod nije ništa, sad ne znam, daleko svima nama. Posebno, to je danas epidemija 21. veka, to je nešto što se dešava i kako da ne bude interesantno. Pritom, ne samo što priča prati Uroša i Vesnu, već i ljude oko njih, njihovu decu, njihove prijatelje. Tako da, meni se sviđa ta serija jer je donala nešto novo, nešto ljudski. I mislim da svako može da se pronađe u toj seriji. Da, 100%. Da li bio klinac, da li bio stariji, to je potpuno
tako jedna životna serija, ta jedna priča i taj način na koji smo mi radili tu seriju je bila, taj način je bio, sigurni smo bili da će to biti dobro. Da. Jer smo se mi stvarno svi trudili i stvarno smo se voleli na tom setu. Jelena nas je sve vodila kao jednu porodicu. Jer oni generalno tako i rade, Jelena stvarno radi kao sa svojom porodicom. I toliko se trudi, toliko zdušno podržava. Nevjerovatno, da, nevjerovatno. Jednostavno, te njene indikacije su toliko tačne, toliko su... toliko te razume, nekako jednostavno nije to sad neki glumački zadaci pa ti ne znaš šta je, pa sad neko pronalaže. Nije, ono samo kaže jednu reč i ti već znaš kako kapiraš treba. Okolnosti. Da. Pritom imao sam stvarno sjajan odnos i sa Jadranom. Samo te pitanje, kakva je ova moja drugarica Aleksandra Janković-Komala? Ali, ne znaš šta da ti kažeš. za malo da se zavaram da mi je to prava majka. Da ti kažem, opasna je. Ima ona iskustvo svoje životno sa jednim takvim, sa toliko godina, tako da ona pretpostavlja da zna kako upoznao sam, upoznao sam njenog sina, sjajan momak. Sjajan momak, pošto ja i Aleksandra smo se od prvog dana stvarno postali smo sjajni prijatelji, čujemo se na nedeljnom nivou i družimo se, izlazimo zajedno, tako da znam na neki način njen život i ona moj, tako da mi je drago što sam ju upoznao. Hoću samo gledaocima za kraj da skrenemo, pošto imamo i Dušan Svilar već došao ovde. Dušane, evo sad ćemo da pričamo o toj Beoviziji, Euroviziji. Hoću gledaocima da skrenem pažnju i mislio sam da je to, ali jako mi se dopalo, ja sam ga jutro odgledao, Posmatrači. Posmatrač je nešto što bi moglo, ima na YouTube-u, svako ko može, treba da odgleda. Imao sam psihijatricu kod mene u emisiji koja je rekla treba da učimo decu, ne da budu samo pošteni. Treba da ih naučimo da reaguju u situaciji kada nisu oni u problemu. Jer i to jeste jedan kvalitet. Posmatrač govori o čemu? Pa da, sam naziv to govori. Da. Posmatrači, to smo svi mi, dobro, kada ne reagujemo. Kada ne reagujemo. Ovdje je bilo nekoliko priča, tako? Jeste. Pa mislim... Ali evo, ti možeš isto sam da kažeš da ti svaki dan sigurno svedočiš nekim situacijama koje vidiš i da li čuješ. I generalno, ali to je posebno teško kod mladih ljudi. Jer za mlade to ostavlja velike traume. Posebno kada se osjećaš u tim situacijama da si sam i da ne može niko da ti pomogne. I ti se prosto predaš tom problemu. Lik Petar koga sam ja igrao, to je njegova priča. I jednostavno, Posmatrači su dobri jer pokazuju taj jedan epilog gde je moglo sve da bude drugačije, da im je neko pomogao, da su nekom rekli. Ali jednostavno, mi živimo u takvom društvu gde se mi stidimo sami sebe i svojih problema i onda nemamo snage da nekom drugog potražimo tu pomoć. Ono što bih ja rekao iz tvoje priče, gledao sam i one druge, mislim da je uputno da taj, i to sad svi kažu, to je opšte mesto, ali je stvarno najiskrenije. Stvorite iskren odnos sa svojim decom, da smeju da vam kažu i najgore stvari na svetu, jer je i najgora stvar koja se kaže roditelju bolja nego da te zavede da učiš nešto što nikada u životu nisi želao. I mislim da Posmatrači na YouTube-u postoji, uzmite, odgledajte 38 minuta, mislim da traje. Ja sam uspio da dođem do pola posle posla gledaću drugi deo. Svaka ti čast na svemu što si uradio. Hvala ti. Nadam se da je ovo iskustvo prvi put kod nas u studiju bilo opravdavajuće da kad te pozovemo sledeći put da kaže doći ću. A bit će i Aleksandra tu. Apsolutno sigurno. Sigurno. Hvala ti puno. Drago mi da smo se upoznali. Hvala puno i svaka čast na svemu što si uradio. Hvala tebi.